Od 1. do 15. avgusta u Borskoj opštini biće realizovan međunarodni omladinski radno-istraživački ekološki kamp Morijek 2014. u organizaciji Društva mladih istraživača i uz podršku opštine Bor. O aktivnostima koje su predviđene ovogodišnjim programom razgovaramo ovog jutra sa Stefanom Kalčićem. On je kamp lider Morijeka. Dobro jutro i dobrodošli. A tu su i gošće iz Zemuna i iz Lazarevca, Ana Kat i Ksenija Aleksić. Dobro jutro i vama. Vi ste inače učesnice i članovi Društva mladih istraživača Srbije. I sada ste naše gošće. Stefane, ovako da čujemo prvo tebe, ovogodišnji kamp od 1. do 15. avgusta. Šta je sve predviđeno programom, kojim ćete se to aktivnostima baviti ove godine? Pa ovako, uglavnom ćemo uređivati plenu stol, znači oko doma sređivat ćemo staze, onda sam planinarski dom ćemo malo uređivati, ne znam, ima tamo neke drvenare koje ćemo zamenjivati i tako dalje. Ne znam, sad imamo tu još biciklističku stazu i tako još neke. Neće biti kamp samo na stolu, vi ćete na nekoliko lokacija u gradu. Da, prvog i drugog smo tamo, tamo učestvujemo, ima neki, iskreno mislim da je to sabor istraživača zlata, tako nešto, tamo ćemo morati da pokrijemo oko đubreta, da provjeravamo da se to ne širi i tako dalje. Onda usilazimo u luku, dole ima, mislim da je to zavjetin, nisam siguran, tamo moramo da pokrijemo isto jedan deo programa, od trećeg i četvrtog ćemo biti tamo, onda se vraćamo na stol, na stolu ćemo imati te neke radne aktivnosti do 12. 12. silazimo u Bor, tu ćemo učestvovati u Međunarodnom danu omladine i posle idemo u Brestovačku banju, iz banje ćemo ići u kanjon i malo i naravno Brestovačku banju sređivati i tako. Mislim, uglavnom je to skratno. To je prava prilika da se učesnicima ovogodišnjeg Morijeka predstavi naša opština onako, da kažem, u najboljem svetlu i sve ono što mi posjedujemo. E, sada tu su naše gošće iz Zemuna i Lazarevca, sem njih, odakle nam sve dolaze učesnici ove godine? To je međunarodni kamp. Ima 18 volontera, da, iz raznih zemalja. Znači imamo iz Južne Koreje, imamo iz Španije, iz Engleske, iz Francuske, iz Portugala, iz Rusije. Češka, Nemačka. Da, Češka, Češka, da. U suštini ne znam tačno ni koje. Minimum jedna desetak zemalja. 18 stranica, tako da ima ih baš iz raznih strana. U svakom slučaju, razmena iskustava je prosto neminovna i bit će sastavni deo ovogodišnjeg kampa. Gde će biti smešteni učesnici? Pa u planinarskom domu na stolu, znači tamo i u onoj brvnarici, posle ćemo u Brestovačkoj banji u onom jednom paviljončiću, kako da ga nazovem, i tamo ćemo uglavnom, pa ćemo odatle malo da iz banje ćemo ići do kanjona, do pećine, pa ćemo se vraćati, uglavnom to je to, to su te dve lokacije gde ćemo biti smešteni, na stolu i banji. Vas dve ste stigle još juče u Bor, prvi put ste u gradu Bakra. I kakvi su prvi utisci? Pa lepo, videli smo juče manifestaciju i mini koncerte na uglavnom ulici. Da, počelo je naše borsko kulturno leto, inače. Da, videli smo, lepi program bio, puno mladih, tako da mislim da će biti lepo. Takođe, jako mi se dopalo, svi se nekako poznaju, nije toliko veliko mesto s obzirom da dolazimo iz malo većih sredina. Tako da, dopalo mi se što je to, mladi imaju šta da rade, šta da pogledaju, da odslušaju, za sada su stvarno utisci pozitivni. Nadam se da su oni mlađi Borani od jutra sa nama i da su čuli to što si ti upravo rekla. Kako su vaša očekivanja? Zbog čega ste se vi prijavile za ovogodišnji Morijek? Pa moje očekivanje su pre svega da se turistički malo proširi ponuda Srbije, pre svega. Ipak ti stranci koji dolaze neće upoznati samo Beograd, što obično bude, Beograd, odnosno Novi Sad, tako da će vidjeti još nešto. Istočna Srbija je generalno prelepa po svojoj prirodi i sve te planine na kojima ja još uvek nisam bila na toliko njih, ali opet jesam na nešto, na nekima u stvari, tako da očekujem stvarno da utisci budu potpuno pozitivni, program je jako bogat, mnogo veći nego što sam ja očekivala, tako da nadam se da će sve proteći u najboljem redu. Ksenija? Ana? Pa, ovde je jako dobra prilika da se razmene iskustva sa ljudima iz celog sveta, da upoznamo neke druge nacije, neke druge tradicije, običaje i samim tim da se oni upoznaju sa običajima iz Srbije.
Imaće prilike da, da upoznaju srpsku kuhinju, što mislim da je veoma lepo za sve strance, sve učesnike. Tako da i oni će moći nama, pravit ćemo internacionalne večeri gde će oni moći nama da skuvaju neke njihove jela, tako da mislim da ćemo... Jesmo pozvani na, na večeru. Naravno. Biće ih puno, 15 dana traje kamp, tako da, da mogu da se probaju ovaj, sve kuhinje. E sada, vas dve ste i ranije učestvovale u raznim međunarodnim kampovima. Gde ste sve to bile i šta je to što ste tamo naučile? Pa moje iskustva su iz Nemačke, Francuske i Turske. Svaki kamp je, da, svaki kamp je za sebe poseban. Imali smo kampove gde se manje, gde se više radilo. Učesnici su bili stvarno iz celog sveta i iskustva su fenomenalna. Upozna se mnogo ljudi, mnogo drugačijih nacija, običaja, mnogo iskustava. To svaka osoba je za sebe i donese nešto svoje i doprinese kampu, tako da je ovo fenomenalno iskustvo i preporučujemo svima u krajnjem slučaju. Ksenija? Moje iskustva su iz Nemačke, Crne Gore, Italije, Holandije. Bila sam na još jednoj razmeni u Slovačkoj i na treningu za lidere u Nemačkoj. Sve to preko Mladih istraživača Srbije. Tako da šta sam naučila? Od engleskog koji je usavršen do raznih kultura, nacija. Mnogo se prošire vidici kada se upoznate i kada 15 dana budete, minimum u stvari 15 dana, sa nekim. Tako da, od tih, da kažem, očekivanih stvari do stvarno prijateljstva koje traju ceo život. Koliko drugi brinu o ekologiji i koliko smo mi daleko od možda stranaca i ostalih učesnika? To će biti tema prosto ovogodišnjeg Morijeka. Vi ćete kroz raznorazne aktivnosti raditi na ekologiji, na očuvanju životne sredine. E sada, koliko drugi brinu o tome, a koliko mi brinemo o tome? Pa zapravo od svih ovih država gde sam ja bila, svi naravno mnogo više brinu. O Nemcima i Holanđanima ne treba uopšte raspravljati s obzirom da su oni lideri, da kažem, u Evropi i što se tiče i reciklaže i svega, jedni od lidera. Jedino gde ja nisam primetila mnogo ekologije, to je Crna Gora, ali opet to je tu negde. Čak smo i tamo radili na čišćenju korita reke koje se čisti svake godine i mi smo za recimo 7 radnih dana skupili preko 800 kesa, onih velikih za smeće. Tako da, eto, to je jedan paradoks sa njihovim ekološkom taksom i ostalim stvarima koje ljudi plaćaju kada ulaze. Ali sve ostalo je stvarno mnogo, od razvrstavanja smeća do čiste vode, do zagađenja, do bukvalno svega. Svi su, da kažem, ispred nas, nažalost. Pa činjenica je da su svi dosta razvijeni u tom smislu od nas, kod nas to malo sporije ide. Ali je ovo super prilika da se, da i oni svoje iskustvo podele sa omladinom u ovim krajevima i da zajedno na neki način pokažemo kako bi to trebalo da izgleda i da pružimo priliku i da se ljudi poznaju sa načinom reciklaže, kako bi trebalo da očuvaju svoju prirodu i svoj kraj. Sada, puno je volontera iz Srbije i iz inostranstva. Da li će biti i nekih predavača, eminentnih stručnjaka koji će neka svoja iskustva moći da prenesu na sve učesnike Morijeka? Pa biće, mislim da sad, mislite konkretno na ekologiju ili na... Uopšte na ekologiju, uopšte na ugodišnjaka. Biće iz turističke organizacije, biće, mislim, mora da upoznavat ćemo ih sa znamenitostima naše, pošto nećemo stići na sve naše ove lokacije da odemo. Mislim da će biti, mislim, bit će sigurno iz turističke organizacije i iskreno da vam kažem, ne znam ni sam, malo sam se ono oko cele organizacije puno je posla bilo prethodnih dana. Tako da bit će 100%. Organizator ovogodišnjeg Morijeka, kao i prethodnih godina, Društvo mladih istraživača naše opštine, naravno uz podršku lokalne samouprave. To treba da pomenuti. Da, da, da. To, mislim, to je već tradicija ovde kod nas. Od 2008. bio prethodni, sada smo se vratili ponovo. Tako da, nadamo se da će sve kako treba. I evo samo za kraj još jednom da pitam naše gošće, šta je to, koliko ste vi slušali o našem gradu i šta je to što biste vas dve volele da vidite ovde? Pa čuli smo da je priroda u ovom okruženju jako lepa, tako da imat ćemo priliku svakako da obiđemo i Stol planinu, Lazarev kanjon, Brestočku banju, tako da i sam Bor, naravno, ove 3 dana koliko smo pre kampa ovde ćemo se upoznati i sa gradom, tako da mislim da će biti zaista lepo iskustvo i da ćemo se upoznati. Pa smatram da će i meni, koliko i strancima, biti zanimljiv muzej
sam po sebi i mislim celo to okruženje koje je specifično u odnosu na okruženje odakle mi dolazimo, tako da verujem da priroda, ljudi, kuhinja koja je također malo, da kažem, izmenjena u odnosu na ostatak, šta su ljudi navikli, tako da verujem da će stvarno biti utisci pozitivni koliko nama, toliko i strancima. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa. Uživajte, lepo se provedite i uopšte ne sumnjam da ćete iz našeg grada poneti lepe utiske. I prosto se nadam da će vas vreme poslužiti i da ćete moći da uživate i u čarima i lepoti Borskog jezera. To obavezno obiđite. Hvala.